izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Čekaj, koga bi od kolega poveo na pusto ostrvo? Mene? Tebe bi sigurno poveo, ti si mi baš zanimljiva i super smo se družili. Uvek smemo. I uvek se družimo dobro. Kao šašavi, da. Kad je raspoložen Haris Arđinović. Da, da, da. Bez Harisa ne bih išao. Da. Ali da bude onako, ovaj, da, u elementu. Da mu nije krupan glas, da. Znaš, kad zovem ja jednom njega, to je bilo pre 20 nešto godina, i kažem ja njemu, još nešto bio promukao, kažem, kolega, da li znaš i prepoznaješ ovaj glas? Aha. Kažem, s druge strane, ja čujem jedan glasić koji ima tendenciju da postane glas. Tako da, kad je u tom fazonu Hariša sigurno, pa eto, dovoljno. Ja moram, dragi gledalci, da vam ispričam jednu situaciju na brzinu. Sedimo kod mene u mojoj kući, Željko, ja i neki naši drugari, prijatelji ili moja sestra, ne mogu setim da smo nas troje bili. Mislim da smo nas troje bili i kao nešto zezamo se, smijemo. Tako malo puta je to bilo. Tako malo puta je bilo, da. I sad kao, šta ćemo od dosade, jaka, kaže Željko Joksimović, sad ću zvati Sašu Popovića i kaže, odglumiću Lane Harisa Džinovića, evo, potpisujem ti da on neće ni jedne sekunde da pomisli da to nije Haris Džinović. Naravno, oni su nešto bili u nekim tenzičnim odnosima tada, ali tako, nešto nisu sarađivali ili... Ma, nešto su, da li su pričali, da. Nisu pričali, nije nešto. To više ni bitno. Naravno, Željko poziva Sašu Popovića, Sale se javlja, ovaj naravno kaže, gdje si, Sale? Da ti kažem, Sale, treba da ostavimo sve iza sebe, da. Pa joj, Harise, pa nisam i tako dalje, mogu se sjetiti svega. I na kraju ja sam uvolio emisiju da dođem. Želim da dođem u Grand i da gostujem. Može li sam ja da budem? Da, sam. Ali onako naređivačkim tonom. To mi se dešavalo par puta. Ima onaj brat iz Tuzle, jedan naš drugar, menadžer. Kad putujemo Bane i Jano kolima, ja zovem bracu i kažem, a znam da je nešto bilo, da li je ono, neki problem je bio između njega i Harisa. Ja kažem, džez brac, šta ima i to, znaš. I on kaže, kao Harisa, on ne može da veruje, pa javio si, kao oprostio si mi. Da. I boga mi, znaš šta, to je trajalo jedno 6-7 meseci. Ti si ga držao tako da se pomirio sa Harisom. I nekoliko puta se mi čujemo i kad ćemo, može tamo da se... A mislim, na kraju mu ja kažem, posle 6-7 meseci, ali to društvo je, znači, samo da se jako dobro zezalo. I da, pogotovo u to vreme se više i družilo, iskreno ti kažem. Jest. Vidi, da nisi pevač, čime bi se bavio? Pa bio bih muzičar, svakako, jer ja mislim da nisam pevač. A šta si, majke ti? Ja sam muzičar. Ja sam harmonikaš muzičar. Pa onda instrumentalista muzičar. Pa producent, tonski snimatelj. Ovi klinci na Zvezdama Granda. To su pevači, su ubice. A šta te fali, izvini? Pa da ti kažem, ništa, taj glasić... Je prerastao u glas. Je prerastao u glas, da, nema veze. A ne osjećam se pevačem. Stvarno? Da. Mogu da pevam i to se ponekad... A šta si više? Znači, instrumentalista? To se čak i meni dopad nekad da pevam. Je li tako? Da, nekad ta boja je lepa. Međutim... Dobro, znači ja sam snimila duet sa ne pevačem. Ne, sa sviračem. Pa nije svirač, čoveče. Ti si producent, ti si kompozitor. Ja sam više od pevača. Više od sreće, više od pevača. To se slaže. Reci mi da možeš da staviš kao zvono na svom telefonu neku od tvojih pesama, koja bi to bila i zašto? Pa u ovom trenutku bi to bila još moja neobjavljena pesma Skadarlija. A, ja sam je čula. Fantazija, emocija. To je nekako, znaš, 20 godina je od Lane moje i, kako bih ti rekao, ove godine, to je prošle godine, sam napravio jednu pesmu koja je te romanologije. Da. Kao da je sestra od tetke. Da, te emocije. I znaš, nekako po nekoj zvučnosti podsjeća na taj žanr, ali nije ista, naravno. Nije. Ali da ne bude samo Lane, znaš. Ima tu emociju. Da ne bude samo Lane, da dođe Skadarlija. Reci mi, molim te, kada bi tvoj život bio film, kog bi bio žanra? Kog žanra bi bio? Da. Dobro pitanje. I ko bi te glumio, pošto si sad i filmadžija? Pa zavisi, znaš, život se nekako i menja. Bio bi... Triler, komedija, romantičan. Šta ja znam? Drama nije svakako. Pa drama, ali sa nekim drugim delom koji ide u jedan vodvilj, onako, sa... Romantična drama. Romantična drama, nek bude tako.
Nikako thriller. Dobro, ne thriller, ne. A ko bi glumio nekako po tvom ličnom senzibilitetu, znam da poznaješ mnogo naših glumaca, tebe, a ko Jovan? Pa znaš šta, kako me Saša, moj brat koji je glumac, već jednom menjao kad sam se razboleo, a snimali smo Ljubavi. Tačno, u vozu. Saš. On je, Saša je, zapravo, to sad prvi put kažem, to da, nisam da. Na prvom kadru pesme Ljubavi. Ja ne znam da li je to ikada neko primetio. U spotu, na željezničkoj stanici. Jako ličite i po gestikulacijama i po svemu, da. To je on. Ja sam dobio temperaturu i Balša je to režirao i kaže mi moramo da imamo Željka. I se ja kažem, Sašo, idi probaj kaput kosa. I sleđa je on, mislim, niko to nije napisao. Pa da, možda niko nije ni... Tako da bi me on možda sigurno... A Jovanu? Jovanu... Možda Milena Radulović, pola podsjećaj. Aha, Milena Radulović. Da. Misliš da su sličnog senzibiliteta da bi mogla pa, da to nesu? Pa, mislim, ne znam baš za senzibilitet, ali onako... Često sednemo pa popričamo pa ovaj... Možda po nekoj energiji, jel? Možda po energiji i ono, kažu ljudi da ono podsjećaju. Pa meni ne. Ta neka ekspresija. Ali dobro, ja nju ne poznajem lično, pa tako da moguće i to. Pa kad je vidiš. Koji je tvoj tajni ritual pre izlaska na binu? Da li postoji uopšte neki tajni ritual? Pa, znaš šta, imam, kažem, u posljednje vreme samo kažem uživaj majstore, uživaj majstore, uživaj. Yes. I to je ono, i uvek uživam kad kažem sam sebi da uživam i pomolim se Bogu. Da. Pomolim se Bogu, da. Izađem i se kažem uživaj. A reci mi, molim te, koji je najluđi poklon, najinteresantniji poklon koji si dobio od fana tokom čitave tvoje karijere, da ti je ostalo u sećanju? Ako se uopšte sećaš. Pa, mislim, bilo je milijardu poklona, mislim. A imao sam jednu sad situaciju u Osijeku, prvi put sam poveo Anu i Srnu na koncert. Imaju 6 godina i kažem, Jana, tata, znaš da nisi nikad. I nekako, ko da mi je zarila nož u srce, mislim. Ono, stvarno? Ja kažem, imali smo sjajnu organizaciju sa gospodinom Tomom i u Osijeku, imali smo divan koncert i oni prvi put idu na koncert i napisali su transparente, pa to je divno bilo. Znači, bilo je ushićenje. Kosta je već bio na mojim koncertima, i sad su tu bili, pevali su i ja silazim posle, pred bis zapravo, silazim u garderobu i kako me gađaju raznim onim... Medama, zekama, srcima, da. Ja vidim jednu žensku figuru sa te galerije, to je bilo u dvorani, da. Kako gađa prema meni, nečim, i ja naravno mahim onog šta, hvata. Da. I ona me gađala nekim gaćama koje upravo skinula, još su bile tople, mislim, kako bih rekao. I ja Sule tu dam, rekao, Sule, drže kove gaće. Jao Bože. Ali, ne lezi vraže, dolaze moja deca u garderobu i kaže, Kosta, tata, što te ona žena gađala gaćama? Kaže, ti znaš što gaće. Jer to je bilo daleko, to je bilo bukvalno pred izlazak sa... Što oni sve snime. Što kaže, pa rekao, dobro, nisi to, te gaće, ja nešto smislim. Ali video je. Tako da, eto, mislim, čime me sve gađaju. Dobro, Kosta, ide muška reakcija, što je dete to reklo za gaće, što je rekla Jovana? Zašto tako brzo hvataš i hitro gaće? Rekla nešto? Pa vidi, uhvatio sam ih jednom rukom, čoveče. Jednom rukom? Jednom rukom, da. Brzo potezno.